Nije mala stvar napuniti 100 godina. Kažem ja, svaka godina je bila i dobra i loša. Ali me stotka ne brine, ne plašim se. Sve ste preživjeli i sve pobedili. Ja, imala sam i lepih dana i loših. I... Koji je recept za 100 godina? Što je rekao doktor Zečević, osmeh.